Uslovi su odlični, možete da vidite, zahvaljujući Ministarstvu prosvete, zahvaljujući opštini Gračanica, imamo dobre uslove za rad. Jedino, evo, trenutno baš u ovom objektu, možda je objekat mali, imamo malo više dece, ali nadamo se da će to biti Bože zdravlja nekad, da ćemo uspeti da izgradimo jedan novi vrtić sa više mesta za svu decu. Nije ovo prvi put da oni da su tu, da su uz nas, svakako značajna je za sve nas. Deca su još mala, ne razumeju to, ali nama koji smo zaposleni i koji radimo, i takako značajno.